Jel bijel kobasice sa ukusom bibera i crvene paprike. Kobasice, pečene, parene, kuvane, presne. Kobasice. Leci goci, ajmo, Crash Team Racing. Dečija igra, Arkade? A mi ga mnogo volimo. a mi smo debili Ili Arkade, Čekaj. sebe. Arkade. i volimo igricu. Podsjeća nas na detinjstvo i donosi nam mnogo veliku sreću kad čujemo zvuk. Ja volim Foki. Ja ću guštar. Znaš onoj dete kad je pričao i ga pituje intervju na televizor. Kad je došao deti i on mi ga, ja volim kornjače. Ja? Pa mi ga oduvamo. Na početak. Ne mogu da verujem. Brać mi pomogi, brate. Pa brate, ovaj je na easy. Vidi stvarno ja da imamo svi ljudi. Nemoj, gledaj. Uzmimo pred nogu bre. Pa pred nogu ga u Kenje. Abe 600 mjesta svijedu, jaja. Polako čekam da se stepate, ja. Kružim oko vremena. Gledaj ga uzede 2 kutije. Ja, brate. Bombice, bombice. Ne, nemoj mene, nemoj. Brate, gde ste? Ajde, brate, ja sam tu ispred tebe. Ajde, pogodi. Gde ste vija? Jao, kako sam ga sevnuo od debeljana. Ja isto. Zapali se. Puh! I pohodi ga s bombom. Ajde, mrš. Pohodi ga s bombom. Kad si kinjator. Četvrto mesto. Ove, pa ko je to nama peto mesto? Ne bi Peta. Da mi nešto dobro. Ne! Gledaj mene diže, kakav se rato. Ma mrš bre. A, bi on bombe. Ne! Uf, to je bilo blizu. Dobro rekate, tako je. Pojebi prasiki dok su kod i to. Gledaj, ne mogu da ispoljujem. Ma tako je ve, tako je. Isprdi gi se na glavu detinju. Najče sam. Aaaa, sad si sjeo. Prvo mesto. Humbra. Mislim, ništa ne može. Što imam pravo. Ajde. Final fucking lap, kako je to moguće? Ujebote, Dragan. Jebote uragan. Gde si, tele? Pa gde ćeš? Nisu debele! Žutko, gde ćeš, žutko? Žute. Nemoguće da... Glede, prestig na mene. Tako je be, pa pobedite ga zato što me mene djera. Pobedite ovčara. Tako je. Mnogo sam zadovoljan. Tu si. Vidim te, oči, usta, nos. Sam njam. Daj mi još da kudim. Nemoj da mi što ste dobro, nemoj da. Tako je. Pogodim. Tako je, pogodite ga, njega, neka plače, da pobedim. Ajde. Najjači bre, najjači. Treće mesto završim. Isprdi se na Ajde, drugo. Pojebi prasiki. Pedar, jedan pogodim. I brž sam raketi se dobija. Odradi mu rolovano vršilo od prase. Nasi u sreću, znaš ko? Brate, pro. Mnogo sam dobro. Jao, kakav start od početka! Ma vidi se ko je gazda bre, brate, Brate, ko ti se? Ne znam, ja sam pro. Ovoj medal polarni, eto kako potkačak. Da, evo, uzeti mi TNT, to je zdravo! Ode. Ti što si mislio, brate? Nitro. Polako sam, ajde. Nije Nije debeo. Humra. Ćeš. Malo Morgan. Jao, smrdlo! Jao, kad te uvatim! Ćao. Ajde da vidimo. Ćao. Nije debeo. Čekaj da mi priči. Gledaj ga me. Jao! Dolje, Sisko, dolje! What What the fuck is this?
Brate, jebać ću te zlo. Znači ima ti kidam glavu debelo. Što se desilo? Nemam pojma. Izgleda smo nasamareni. Pojebi prasetinu! Opa, lele, Znao sam, tako je znao me, sam. tatko si me, tatko Znao sam. si. Izmakni se ako možeš. Pogodi ga. Aha! Bobane! Juri ga, juri ga. Očisti. Ajde, brate, ne mogu da verujem. Ajde. Gledaj me što pogodi me. Ajde. Daj mi nešto, abi treće mjesto. Kako? Ne mogu da verujem. Daj raketu. Final lap. Juri. Čisti. Nju, tako je. Tako je, seksi, mnogo volim ovo. Fuck. Pojebi prosetinove! Prosetinu pojebi, tako je me! Gledaj, Najbolje prvo, me! znači, Ali ne brate, verujem. raketu ispaljuješ, ja izbacujem odmah onaj, kako se zove, kao napitak i on udaruju napitak, ja tako je preživim. 2 put, 3 put. Ma isprske je, bar razmišljam je, brate, to je 600 čulo, procenjeno, sve. Ajde što je teži kup. Dođi be, Ajde večno. teži kup. A pa ne znam Da ti mape. vidim. Jebem tu glavče. Ovo me volim, ja. Prvi smo igrali? Vidi kako skačem, brate, to je rockernik, ne mislim bacaš Je plan. drugo mjesto. Zato što Dobro, je čita. hakuješ, znaš. Dve haupali. Ajde. Liže nogicu. Vidi kako sam srećan, jel te. Save Idemo game. no. No. I